Gospodine Džajiću, ovo se čekalo 24 godine. Na čelu ste Saveza, ispunili ste i ono što ste rekli da ćete Srbiju odvesti, dobro se sećam, tada smo pričali da ćete odvesti na Evropsko prvenstvo. Od srca vam čestitam. Hvala vam lepo, drago mi je da posle 24 godine Srbija ide direktno na Evropsko prvenstvo. Ja sam i pre ovih kvalifikacija rekao da neće biti lako, da nema više lakih protivnika. To se obistinilo, ali na kraju sve se dobro završilo i ja čestitam svima, stručnom štabu, igračima i mislim da šta je sad važno, da na Evropskom prvenstvu napravimo jedan mali pomak u odnosu i na svjetsko prvenstvo i na sve ono što se očekuje od srpskog fudbala. Mislim da srpski fudbal ima dobre igrače i da to može da bude još bolje nego što je to u ovom trenutku i naravno da će, verujem da će se raditi na tome i da ćemo sve učiniti da na neki način oni ljubitelji fudbala koji iskreno vole uspeh reprezentacije donesemo veće uspehe nego što je to bio slučaj do sada. Ali moram da naglasim još jednu stvar, da su ove kvalifikacije i ovakve utakmice su veoma teške i psihološki, a s druge strane važno je da narod koji dolazi da vas gleda da stekne poverenje u tim koji vi imate. Mi ćemo sigurno, odnosno stručni štab raditi na tome i da u budućem se napravi jedan kult reprezentacije, da publika dolazi i da daje još veću podršku našim reprezentativcima. Taj kult nam treba, baš nam treba. To nam nedostaje. Upravo tako i bilo bi lepo da reprezentacija Srbije ima podršku kao što je to danas bilo. Ja znam da su danas bili dosta dečaka i devojčica na ovom utakmici, oni su napravili lepu atmosferu, ali bilo bi lepo i da Beograd, Novi Sad i svi oni drugi veliki gradovi kad igra reprezentacija podrže i daju veliki doprinos svim tim igračima i da mislim da bi u tom slučaju i naša reprezentacija i odgovornije i bolje igrala nego što to možda čini u nekim utakmicama. Hvala vam puno, uživajte u slavlju, zaslužili ste i neke sa srećom. Hvala i vama, hvala puno.